Ćeš? Ne brate. Samo iznila svoje mišljenje. Ne obraći mi se. Ma hoću ja da ti se obraćam kad ja hoću, ja da radim što ja hoću. Ja tebi neću, možda pričaš u prazno. Pa, nemoj slušat onda. I tako gdje god da odeš, gdje god da sedneš, napravi ti scenu. Prokomentariše neko nešto i ona odmah napravi scenu. Što, misli, to je... Ne znam, ne... Te stvari nisam nikad skapirao. Navikli da čuju ono što hoće, gledaj. Ma šta fali niti Zola, niti divna devojka? Nema osnovnu kulturu, ne, razumiješ? Nije, što Marina, divna devojka, Anita. Ma nemam ja ništa protiv nje, razumeš, to je njen život. Ja, ma znam da nemaš, ti nisi rekla da imaš protiv. Hoće, ne zanim, tvoje ja mišljenje, da ljubi ona tvoje istine. Mišljenje samo da on... Ja bi moj sin i da se moj sin zaljubi u nju. Ja bi mu rekla beži glavom bez obzira. Znači, u kuću nećeš da ju uvedeš, al... ovdje gdje sam ja, ako želiš s njom, izvoli, idi. Pošteno s tvoje strane. Razumeš? Pošteno. Od mene, ne. I nema razloga bilo ko da se ljuti. Da. Ja garantujem milion majki na planetovoj koje gledaju zadrugu, da ne bi poželile ni mene kao zeta. Da. Šta bi ja trebao te majke da napušim kurcem? Naravno. Pa kakav bi ja bio debil? Pa evo, ja sad realno da pričam. Šta sam ja pokazao u realitiju, ja iskreno... Rijetko koja majka bi mene željela za zeta. Što bi trebao da se ljutim? A na meni je da popravim neke stvari, pa da možda ti majkama pokažem da mogu i drugačiji da budem. Dragička. Zavisi šta želiš od života. Ako želiš neki normalan, kao fora, ja sam tvoja pička, nisi. Razumeš, ako želiš porodičan život, ako želiš... naći ćeš osobu takvu kako želiš. Ako želiš da luduješ, razumeš. Da. Da menjaš partnere i ovo ono, nalaziš takve osobe, ako želiš, ali sve zavisi šta želiš u tom trenutku. To je tako. Razumeš? Moj, na primjer, sin nikad... Pazi šta želiš, pa... Naravno. Sad neko priča o svašta. Znači, ne voli. Pazi ti ovo. Prilaze mu, ima ove prelepe, ima prelepe devojke i šta ja znam. Ostavio je fudbal, čoveče, zbog devojke. Znači, ne mogu da prežalim. Bio je prvi u rvanju, bio najbolji fudbaler, najbolji golman i tako te neke stvari. I zbog devojke ostavi, upravo slična neka, razumeš, ostavi fudbal, ostavi sport. Šta pičko radi? Zavisi sve šta čovjeka radi. Sad je došao na ono moje i ja kažem, šta si ti govorila? Kako si? Šta će ti to u životu? Razumeš? Dobro, a ti si odmah rekla svoje mišljenje. E, sad se on kaje poslije svega i... Skapirao je šta je uradio. Vidi, treba uzeti u obzir da ona isto ima, na primjer, 20 godina. Treba nju još malo da sazri u nekim stvarima. I to je. Ja sa 28 nisam... Zola, želi se da se ja smirim, brate. Ni blizu, kakav bi trebao biti i kakvi su neki moji... Zola, ali izvini što te prekidam. Drugar. Bez obzira na godine, ja sam rano postala majka i školovala se i imala... Dobro, vaše vrijeme je bilo drugačije. Drugačije vreme. Ne možeš poreći. I bio je drugačiji poštovanje. Nemaš tu drug, kum ili brat ili šta ja sam od druga da ti budeš s njim u vezi, tako da. Znam. Malo patrijarhalni smo bili i ostali. Ali, živimo u savremenom svijetu. Ovo sam htjela da ti kažem. Odgovornost. Onog momenta kad postaneš majka, moraš da prihvatiš odgovornost. Ponašanje automatski mora da ti se promeni. Kapiraš? Znači, odgovornost nosiš i drugačije. Ne može ovako ponašati. Evo, jedno pitanje, samo i završavamo debatu. A neću naglas, da se derem, znam zbog čega neću. Na osnovu svega ovog što sam rekla, sad, na osnovu svega ovog što si mi rekla, da li smatraš da je Miljana Kulić osoba za mene? Samo mi odgovor sad daje o me. Da. Okej. Da. Dobro. Nema šta. Da. Nema šta, ništa, to ti znaš, tebe ljudi slušaju. Da. Moram ti ispričat se nešto. Ne želim ti slušati.